Bravo, come si Doris. dice Ben? Qual è Ben? Ben veliki. Veliki pas? Da. Baš me sruši. Baš te sruši. Ti ga ne želiš, jel da? Kad sam ja pošao. Ja ću već pomagati. Da, i sad ćemo još lijepo obrati ruke. Može? Jedan sam važno. Hoćemo se pozdraviti sa Lunom. Šapicu. Daj Luna šapicu. Evo vidiš da te hoće pozdraviti. Daj šapu. Tu sam, tu sam. Daj šapu. Daj šapu. Daj šapu. Daj šapu. Daj šapu. Daj šapu. Da, ona ima noktiće, moraš paziti. Daj šapu.